ovo je velika trava. Kako je ovo lišće? Ko je palo ovo lišće? To je neverovatno. Neverovatno ovo lišće. A u stvari, ja sam doživio u Sutulici sa Šenja kad smo bili u taj pomoćni studija. Da, da. Nikolić, nama je studio ono nego. Ma to! Neki kontakt, znači kontakt, nema veze, pitanje se i da recimo svira prema. Znači, to nije uradio. Sve ostalo je, znači, bilo strašno. Trgovački smo otišli, znači jedva smo stigli, pomenuli smo tri prevozna sredstva, znači jedan od ovih, drugi od ovih taksina, stižemo, kasnije sat vremena, nagrijamo se 3 minuta, samo da ispoštujemo da neko ne kaže nešto. Da, svi su statični, znači to nema trčanja, ne, nego mi samo stojimo. I ovaj se urne, padne, pade, pena. Prvo minuto. Pa ne, a kolika te on odstreli, to je pitanje sa ovom.